tamburašima, ne znam. Jel i oni to sviraju? Sviraju tamburaš u nekom studiju, bar je bio na intervju i bili neki tamburaši. Ja bih sam htio da se da sviraju teške boje i znači ja učin. Pozdrav organizatora. Ovaj, i onda i onda svirali on pojel. Htio bih da pozdravim sve moje drugare, prijatelje, muzičare i sve goste i želim vam sve najbolje i da se uživate u večerasu večeru. Ajde, to niko nije rekao, tako je. Ne mogu, brate, ovo je ono. Samo na ruči.
Ajde.
Samo za gospodina.